Reč je o amandmanu koji je podnela moja koleginica Jovana Mehandžić i suština tog amandmana je da se pozicije obrazovanja i sredstava za lokalnu samoupravu uvećaju u ukupnom iznosu od 3 milijarde. U obrazloženju zašto je amandman odbijen nema jasnog u tekstu, ali smo od ministra finansija ovde čuli u obrazlaganju odbijanja amandmana koleginice Mehandžić da svi u Srbiji imaju višak. Lokalne samouprave su u suficitu, pokrajina Vojvodina u suficitu, samo je ministar Dinkić u manjku, da karikiram. To je ono što u stenogramu možete da vidite i ja onda imam problem da ponekad teško razumevam da li nam se ministar fali ili nam se žali što je ministar finansija. A u traženju boljeg ministra onda da se obratim u te lokalne samouprave koje imaju viška i u tu Vojvodinu koja ima viška, ako već ministar Dinkić kaže da ima manjka. Ovde se razgovara sa poslanicima koji znaju da je fiskalni ciklus jednog budžeta u Srbiji nešto manje od 4 meseca za poslednjih godina. Da mi teško da smo sastavili jednu godinu sa budžetom bez rebalansa. Dakle, ovde je velika, velika većina poslanika koja se jako dobro razume u to kako se procenjuju prihodi, kako se procenjuju rashodi u budžetu. I ako jedan odličan amandman kaže da povećamo ukupan iznos sredstava za obrazovanje i da istovremeno i lokalnim samoupravama povećamo, to se radi zato što se zna o čemu se priča. U onome što smo dobili kao obrazloženje je da zašto Vojvodina ako ima viška, a očigledno ima, kaže ministar, verovati mu je, zašto ne finansira radio televiziju Vojvodine, zašto je javni servis? I ovo je sumnjivo kako ćemo izvesti sa finansiranjem. Još je jednu opasku ministar dao umesto obrazloženja, a to je da komunalna javna preduzeća u Srbiji ne plaćaju poreske obaveze. I onda, skoro ću citirati, imaju da plate, protiv čega u ovoj sali nema niko ništa, a garantovaće se budžetima lokalnih samouprava. Naše pitanje je što ih odmah ne blokirate. Čemu pokušaj da se ovde poslanicima koji znaju tačno o čemu se radi kada je u pitanju i dugovanja i kada je u pitanju rad poreske uprave, da se i pokuša kao činjenica, da kažem, kolokvijalno prodati nešto sa činjenicama veze nema. Dakle, jedan dobronameran amandman da više uložimo u obrazovanje i da, pošto znamo kako će lokalne samouprave da ostaju bez prihoda, da pomognemo i njima, pretvorio se u citiranje ministra da svi imaju suficit, sem republičkog budžeta, i u obećanje da će svi morati u reprogram poreskog duga sa garancijom lokalnog budžeta. Niti je to bilo pitanje, niti je odgovor ministra dovoljno suvisao da mi ne bi imali dodatne primedbe. Razumevajući potpuno teškoće za dobru procenu budžeta, mi smo u novembru, kada je budžet kojem je sada rebalans u toku donošen, rekli: podcenili ste rashode, precenili ste prihode, neće valjati, nije održivo. Mora da se ide u reformu fondova koji to nisu, i PIO i zdravstvenog, jer je to način da se vidi tačno gde je koji novac. Nažalost, ostalo je bez dijaloga o toj temi i na moju veliku žalost vidim da i ovaj rebalans teče u suštini bez dijaloga. Ako je volja ministra da smatra da je rasprava u Skupštini omalovažavanje, ućutkivanje i vređanje narodnih poslanika, njegova volja. Tu se ništa ne može, čak ni poslovnikom Skupštine koji govori o toku sednice, ali od toga takođe niko nikakve koristi neće imati. Ova rasprava treba da posluži tome da zaista imamo dijalog o prihodima i o rashodima u Srbiji, da bi svi zajedno imali korist od dogovora za smanjen deficit koji možemo izmeriti na kraju 2013. godine. Inače, politička obojenost novca u budžetu može da bude beskrajno inspirativna tema za sve nas i to takođe
ima nas u ovoj sali više nego dovoljno da znamo tačno koja je politička boja kojeg novca na kojoj poziciji u budžetu, ali to sve zajedno ponovo nije odgovor na to zašto za obrazovanje ne može dodatna milijarda i po i zašto, znajući da će lokalne samouprave ostati bez prihoda, ne može da se, misleći na njih i na građane koji žive u tim lokalnim samoupravama, usvoji amandman koleginice Jovane Mehandžić. Zahvaljujem.